još jednom pozdrav svima. Nadam se, iako smo umorni, da ćemo moći da saslušamo još ovu prezentaciju. Hvala organizatorima što su nas zovnuli da učestvujemo na ovom sastanku. Već iskustva koja smo ovde čuli od mnogih naših kolega će ući u plan rada sindikata, verujem i poslodavaca, iz jedne proste činjenice Srbija nije član Evropske unije i mi tek stupamo u taj proces koji će trajati onoliko koliko bude bilo potrebno. Prezentaciju smo zamislili kao presek najvažnijih propisa, odnosno pravnog okvira, uz najminimalnije komentare da ne bismo odužili još više. Pošli smo od toga da je za nas važni pre svega ti pravni standardi Evropske unije za koje smo izdvojili neke, ima ih još, ali mislimo da pre svega treba da se upoznamo sa poboljem Evropske unije o osnovnim socijalnim pravima radnika iz 1989. godine, zatim direktive Evropske unije iz 2002. i direktivom Evropske unije iz 2009. Za nas je naravno pre svega važna direktiva Evropske unije iz 2002. jer ona uspostavlja taj opšti okvir za obaveštavanje i savjetovanje sa radnicima, dok za direktivu iz 2009. potrebno malo konsultacije u okviru sindikata i poslodavaca. Mi smo mislili da treba da se podsjetimo u stvari šta je to informisanje, nismo čuli tu definiciju i mislimo da je ona važna jer informisanje označava prenos podataka od strane poslodavaca predstavnicima zaposlenih u odgovarajućem vremenu u takvom obliku i sa takvim sadržajem, tako da mogu da se upoznaju sa predmetom, da ga ispitaju i da sprovode u temeljnu procenu mogućeg uticaja, posebno prava i obaveza zaposlenih, te ako je potrebno, obave pripreme za konsultacije na nadležnim organima sindikata u preduzeću ili na nivou države. Naravno, konsultacija znači uspostavljanje dijaloga, da, i razmjena mišljenja između predstavnika radnika i poslodavaca, ali u pravo vreme, na pravi način i sa takvim sadržajem da omogućava predstavnicima zaposlenih da ih izraze, da izraze svoje mišljenje na osnovu informacija o predloženim merama u preduzeću koje se odnose na konsultacije, a kako bi u razumnom roku mišljenje moglo biti uzeta u obzir u preduzeću. I same ove definicije, dve definicije koje mi nismo izmislili, našli smo ih u literaturi, se vidi koliko je u stvari informisanje i konsultovanje važno za poslodavca, za njegov status i razvoj, naravno i za zaposlene, za njihov materijalni i socijalni položaj. Evo domaće zakonodavstvo u Srbiji. Izvodi iz Zakona o radu koji je donet 2005. greška je nije 2015. U tom članu 13. kaže zaposleni neposredno, odnosno preko svojih predstavnika, imaju pravo na informisanje i izražavanje svojih stavova o bitnim pitanjima u oblasti rada. Pa zatim zanimljiv član 16. kaže poslodavac je dužan da zaposlenom pruži obaveštenje o uslovima rada, organizaciji rada, pravilima i pravima i obavezama koji proizilaze iz propisa o radu i bezbednosti na radu. I samo ova dva člana se vidi okvir domaćeg zakonodavstva o pravima radnika i o obavezama poslodavca. I za početak, imajući u vidu i druge članove, mi bi bili zadovoljni da se implementira postojeći zakon, a kasnije i da se uskladi sa konvencijama. Član 205 zakona govori da zaposleni kod poslodavca koji imaju više od 50 zaposlenih mogu obrazovati savet zaposlenih u skladu sa zakonom. Evo nadležnosti saveta. Savet zaposlenih daje mišljenje i učestvuju u odlučivanju o ekonomskim i socijalnim pravima zaposlenih na način i pod uslovima utvrđenim zakonom i opštim aktom. U Srbiji nema formiranog ni jednog saveta zaposlenih. Mi nemamo radnička veća.
Za sad su to kontakti samo između sindikata i predstavnika poslodavaca. Zatim socijalno-ekonomski dijalog koji je definisan zakonom o socijalno-ekonomskom savjetu i on bi trebao da se sprovede na nivou Republike, odnosno na nivou države, na nivou autonomnih pokrajina i na teritoriji lokalnih samouprava. I socijalno-ekonomski savjet na nivou Republike Srbije ima značajne nadležnosti da razvija i uspostavlja socijalni dijalog, da se bavi pitanjima od značaja za ostvarivanje ekonomskih i socijalnih sloboda i prava čoveka, materijalnog, socijalnog i ekonomskog položaja zaposlenih i poslodavaca i uslova njihovog života i rada, razvoja kulture, pregovaranja, posticanja mirnog rješenja, kolektivnih radnih sporova itd. Naravno, socijalno-ekonomski savjet razmatra pitanje iz razvoja i unapređenja kolektivnog pregovaranja, utjecaja na ekonomsku politiku i mere za njeno sprovođenje na socijalni razvoj, stabilnost, politike zapošljavanja i tako dalje. Ono što je najvažnije, Socijalno-ekonomski savjet Republike Srbije razmatra nacrte zakona i predloge drugih propisa od značaja za ekonomski i socijalni položaj zaposlenih i poslodavaca i o njima daje mišljenje. Naša borba i borba poslodavaca je da najvažniji zakoni iz spomenutih oblasti dođu na Socijalno-ekonomski savjet Republike Srbije, no to se često ne događa. Zatim sljedeći zakon je zakon o bezbednosti i zdravlju na radu koji daje prava i obaveze poslodavaca, pa tako zaposleni kod poslodavca imaju pravo da organizuju odbor za bezbednost i zdravlje na radu i poslodavac je dužan da zaposlenim, odnosno odboru, omogući uvid u sve akte koji se odnose na bezbednost i zdravlje na radu, široka obaveza, da učestvuju u razmatranju svih pitanja koja se odnose na sprovođenje o bezbednosti i zdravlje na radu, također značajno pitanje, kao i da je poslodavac dužan da predstavnike zaposlenih, odnosno odbora, informiše o svim podacima koji se odnose na bezbednost i zdravlje na radu. Mi bi bili u Srbiji veoma zadovoljni kad bi poslodavci u oblasti bezbednosti i zdravlja na radu sproveli ove tri odredbe. Naravno, predstavnik zaposlenih, odnosno odbor, ima i pravo da poslodavcu daju predloge o svojim pitanjima koje se odnose na bezbednost i zdravlje na radu, da zahtevaju od poslodavca da preduzima odgovarajuće mere za otklanjanje ili smanjivanje rizika koji ugrožavaju bezbednost i zdravlje na radu, kao i da zahtevaju vršenje nadzora od strane inspekcije rada. Naravno da bi i mi u centrali sindikata bili zadovoljni kad bi radnici, sprovodeći zakon, sarađivali s poslodavcima na ovim važnim pitanjima. Treća važna oblast je kolektivno pregovaranje ili socijalni dijalog na nivou poslodavca. Moramo da kažemo da kolektivni ugovori na nivou Republike Srbije, ne na nivou poslodavca, kako ovdje piše, ne postoje, ovo je greška. Sektorski socijalni dijalog će se, nadam se, razvijati u budućnosti bolje nego što je to do sada bio. Mislim, kad je sektorski dijalog u pitanju, da postoje ti kolektivni ugovori na nivou Republike Srbije samo za energetiku, samo za hemiju i nemetale. I mi se nadamo da će metalci uskoro potpisati gradski kolektivni ugovor. Kod poslodavaca je situacija drugačija. Ti kolektivni ugovori kod poslodavca postoje po našem mišljenju na više od 85% poslodavaca. To bi trebalo da bude socijalni dijalog na tom nivou, međutim, on se sprovodi prevashodno na inicijativu zaposlenih. Poslodavcima nije baš u Srbiji bitno da se sa sindikatima konsultuju i informišu,
Tako da tu postoje mali problemi i na tome treba raditi. Mali su problemi za nas takođe i veliki, da direktiva iz 2002. godine kroz 14 nije implementirana u Srbiji i evo kroz izmene i dopune zakona o radu koje su u toku moguće je sagledati i da se ova direktiva primeni. I evo jedan mali komentar koji sam već rekao, da ipak je lopta informisanja i konsultovanja u posedu poslodavaca. Naravno i sindikati treba da budu aktivni u tom, na tom polju i da postiču poslodavci na tu svoju obavezu. Hvala.